Hvala. Ja ću pokušati sa stanovišta makroekonomije. Uglavnom se na nivou analiza kojima se ja bavim, ljudi odluče koliko žele da prihvate liberalizme, koju filozofiju nose u svojim istraživanjima, ali se sve više, čak i veoma liberalnih autora, okreće temama intervencionizma ili temama praktičnim koje će više da zadru u tu državnu intervenciju i one oblike koje ne bi liberalima bile baš onako pod rukom, da bi ih istražili. Da pričamo o liberalizmu, da čitamo liberalne stave, to znamo, to bi nam nema toliko saznanu vrednost koliko proučavanje ovih drugih stvari. Jedna od tih novih tema što ću pokušati da pričam u ekonomiji, dakle u makroekonomiji, naročito u poslednje vreme se provlače stavovi o benevolentnom diktatoru. I to je jedna nova mantra koja počinje da vlada malo i svetom. Jedan, naravno, razlog su azijski tigrovi, zemlje koje su toliko brzo rasle, toliko su bile uspešne, da masu ljudi to povuče i pri političkom oduševljenju da kaže pa da, pa pogledaj, oni mogu da rastu po 7-8%, pa šta je baš to toliko loše. Uspešna diktatura je bio i Čile. Dakle, izvršio je veoma jake, liberalne, odlične reforme sa kojima se liberali potpuno slažu, dakle, liberalni ekonomisti, hoću da kažem. Ako poredim Kinu i Indiju do skora, do pre 7-8 godina, Kina je rasla po 12-13%, Indija malo, 3-4, ako je uspela da postigne godišnje, pa dobro, pa šta sad onda znači treba ko Kina, pa dakle, pogledaj Kinu, diktatura, ali dobro, ima veliki rast. Ili recimo Singapur, idol mnogih intelektualaca naročito, koji ostvaruju ogromnu stopu rasta, gde je GDP 40.000 dolara per capita, dakle, savršeno bogatstvo, uređena zemlja, samo što nema demokratiju. E sad kaže šta će im demokratija na 40.000 kada dođemo dotle. Kad se dođemo malo u naše krajeve i kada su vršili istraživanja, pokazalo se da kad ljude pitaju, naravno lukavim pitanjem, ne direktnim, jer će onda uvek dobijati željene odgovore, pokazalo se da Mađarska, Rumunija, Litvanija, Rusija, Ukrajina nas nisu ispitivali, ali bi verovatno bio sličan odgovor, da ljudi biraju, preferiraju jaku ekonomiju u odnosu na demokratiju. Dakle, da ću uvek reći, ja ću radije, daj ti meni zdravu privredu, pa sad nema veze što nema demokratije. I još jedan stav, radije će imati, osim u Poljskoj, Češkoj i Slovačkoj, radije će birati diktatora nego demokratiju. Dakle, hoću jaku osobu, radije nego institucije, radije nego sistem. Implicitno, naravno iza toga stoji da je ovde uvreženo mišljenje da demokratija nije uslov, dakle nije neophodan uslov za privredni rast, da si bez toga može. Pa ako si već bez toga može, onda ću opet radije da biram jaku ličnost nego jake institucije. Jedan od razloga zašto se to ovde dešava i sad kada su proučavali, prvi jeste da se diktatori često maskiraju demokrate. Dakle, vi imate zemlje i naročito ono što mi zovemo flawed, slabe demokratije, gde ti lideri u osnovi jesu diktatori, ali da se predstavljaju kao jel tako, ljudi koji biraju slobodu. Osim maskiranih diktatora, naravno da narod jako privlače ovo što sam pomenula, da neke od diktatura ostvaraju veliki privredni rast. I čak Singapur koji sam pomenula, on, primer Singapura koji je uništio korupciju, to zaista jeste, je uzor čak i Kini, toj nedemokratskoj, kako bi to baš trebalo uraditi. Šta privlači te ljude? Prvo to što ta nedemokratski režimi mogu efikasno i brzo da sprovedu ono što žele da sprovedu. Tu nema političkih debata, nema dugih procedura da bi se do nečeg došlo, preseče se lepo to što se preseklo, to se uradi i narodima se to
naročito sviđa. Jedna od stvari kako to diktature rade jeste, što je već pomenuto, da moraju da kontrolišu javno mišljenje. Dakle, prvo što treba i mora da se uradi, to je da se ukine sloboda medija i da se dovede do toga da narod, kao kod pomenutog Velikog brata, bude obavešten o tome šta treba da misli, šta je ispravno, četiri noge dobre, dve loše, i rešili smo sve probleme, da pomenem onu drugu lepu priču Orvelovu. Kada se radi o tom benevolentnom diktatoru o kome pričam, pa ga nisam definisala, otprilike koga bude zanimalo, to je Olsonova dobra knjiga Dictatorship, Democracy and Development, gde on opisuje slučaj benevolentnog diktatora u stvari kao da je to stacionarni bandit. Dakle, to jeste bandit, ali koji nije ono pljačkaš koji ide od jednog pa kada pljačka ide dalje, nego se rešio da se naseli na jednom mestu, i gde on, dakle, osim što pljačka jednim delom svog radnog vremena, u drugom delu svog radnog vremena generiše određena javna dobra, neko obrazovanje, zdravstvo, da kažem, bezbednost, tako da sad ne, sve što je potrebno, i ne pravi neke investicije, ne bi li iz tog prihoda koji napravi kroz investicije ta zemlja, on mogao da koristi jedan deo resursa i da taj način ostane na vlasti. Dakle, to je osoba koja je benevolentna u smislu da neće sve staviti sebi u džep odmah, čime bi cela stvar se završila, već se njegova benevolencija definiše tako da će on u cilju generisanja sobstvenog bogatstva pristupiti investicijama i pravljenju javnih dobara. Kada onda poredi po kriterijumima definisanim kao ishod demokratije s jedne strane i institucije benevolentnog diktatora, vidi se i postoji puno dokaza, tabela podataka, koje naravno ovde nemamo ni vremena, niti je bitno. Prva stvar je da diktatori prisvajaju više nego demokrate. Dakle, uvek ćete na kraju svakog mandata diktatora naći u njihovim džepovima veće bogatstvo nego da su, kada su bile demokrate. To i nije toliko bitno, to je preraspodela bogatstva. To u ekonomiji se ne smatra nekim krajnje lošim ishodom. Demokratije bolje kontrolišu vlast. To je jedna od važnih poruka. Dakle, koliko god da jedan diktator drži vlast, on ne može da je kontroliše. Zašto ne može da je kontroliše? Pa zbog toga što svaka aktivnost smatra se da pravi 2 na 10 veza sa svim drugim aktivnostima. To je suviše procesa, to je suviše mnogo procesa da bi bilo ko mogao da kontroliše. Drugo je kad ti napraviš piramidu koja ide na dole, kad svako kontroliše, onda to bolje funkcioniše. Institut, naravno da demokratije imaju bolju transparentnost, koja je strašno bitna reč i koja čak i u Srbiji, kada nešto postane javno, čak i onda vlast ovako kako jeste na tim ustukne. I tu sam htela neke stvari da pomenem, ali neću, hoću da vas častim pa da ne pominjem primere i sebe i vas. I osnovna stvar kod benevolentnog diktatora je ta da čak, to ćete sad odmah da poznate, čak i ako mislite da ima najbolju nameru nešto da uradi, ako mu niko ne osporava ili joj ne osporava nameru, obećanja koja daje uglavnom nisu ostvariva. Dakle, znam da hoće, ali odatle pa do cilja dosta teško ide. Ono kako to rade demokratije, to je kroz svojinska prava i kroz vladavinu zakona, gde svako štiti svoja prava i onda ta stvar ide mnogo, mnogo lakše. Jedna od stvari koja ne postoji kod benevolentnih diktatora u takvim režimima, i to se jako dobro vidi u Kini, to je sigurnost investicija. Vi ste mogli Kinu da vodite ovim putem. Jedna interesantna ovde priča je bila i ta, zašto je Kina uopšte došla u fazu, zašto su oni
taj svoj rigidni komunizam zamenili nekim sistemom da još uvek vlada komunistička partija, ali koji ima već recimo veliku decentralizaciju, gde bitne odluke se sada donose i na nižim nivoima. Dakle, to stvarno ne liči na onaj komunizam iz vremena Tjenomena, ubistava i tako dalje, već ima elemente nekih ekonomskih sloboda, malo ali ih ima, i to značajnih. I odgovor njihov je da, odnosno uverenje, da je uzrok toga želja komunističke partije da ostane na vlasti, komunističke partije Kine. Da je se to sve dešavalo, te sve promjene u Kini velike, u vreme kada je SSSR propao, kada je Istočna Evropa propala, i da su oni ljudi lepo videli da postoje dva puta. Jedan put je da prihvate što veću liberalizaciju, i drugi put da odu u istoriju kao što su otišli druge komunističke partije. Za njih je, naravno, kao benevolentnog diktatora, ovo bio jedini put, i sa jako dobrim ekonomskim posljedicama za Kinu, koje svi vidimo. Ono što se sada dešava u Kini jeste usporavanje stope rasta. Kina jeste dostigla SAD po ukupnom GDP-u, samo što ovih tamo Kineza ima milijarda, a ovih ovamo nema ni 120 miliona. Dakle, zbog razlike u broju stanovnika, taj ukupni kolač jednaki koji prave na jednom mestu pravi 40.000 dolara per capita, što za nas je nedostižno da zamislimo koliko je, a Kina ima onoliko koliko ima Srbija per capita. To možemo da zamislimo. Dakle, ovoliki rast i ovoliko sve nije dovelo Kinu nigde bolje nego što je Srbija u proseku. Dakle, ništa senzacionalno. I zato je to usporavanje danas kineske stope rasta alarmantno, jer znači da Kina nikada neće dostići Ameriku po nekom stepenu razmjeri. Što je još gore, zbog tog izostanka poverenja, zbog prevelike državne intervencije i usporavanja do koga je došlo, a sve to nastaje zbog toga što je cela Kina bila bazirana na proizvodnji jeftinih proizvoda, dakle, gde se ulagalo mnogo rada i što je sve, naravno, išlo u izvoz. I kada se proba da se pređe na neki viši stepen razvoja ili na neki veći stepen obrade, je tu sad nastao kuršlus. I to je iz Indije, naravno, jedna zlobna primetba demokratske Indije Kinezima, koja kaže: komunistička partija i kompjuteri ne idu zajedno, i oni to kažu na engleskom CP, Communist Party, i PC kao personal computer, kaže, e pa to je nespojivo. I sada Indija sa ovim drugim konceptom ostvaruje već stopu rasta od 7,5% godišnje, već 4-5 godina, i izgleda da će, to će biti prva demokratija koja može da ide tim putem. A Kina, šta se dešava u Kini, i zbog te benevolentne njihove diktature, verovatno će se suziti taj prostor daljeg rasta u onoj meri u kojoj je bio. Najveći broj uspešnih kineskih firmi se seli u Etiopiju. Dakle, Etiopija se danas nju zovu Kinina Kina. Dakle, oni vide, prepoznali su da je to zemlja koja je otprilike kao Kina pre 20 godina i gde će moći da repliciraju svoj model. Koliko će im uspeti sa benevolentnim diktatorom, možda i hoće, a kako ga u Etiopiji baš i nema, verovatno će da se cela stvar raspadne, ali to ćemo videti. Ili će krenuti liberalnim razvojem, pa će donekdo doći. Da, sad ja ne dužim previše. Ono što je priča o benevolentnom diktatoru jeste da je u osnovi to bilo više pitanje sreće i okolnosti nego što je to model razvoja koji se može primeniti. Vi kad imate liberalni model razvoja, to je, dakle, institucije, svojinska prava i, naravno, reforme koje poređate sada po onom ustaljenom receptu, i taj će model da funkcioniše. To, kad tako napravite, to će da radi. Kad dovedete benevolentnog diktatora, vi imate na jedan slučaj Kine, imate najmanje 15 Zimbabvea. Dakle, ne znači da ako napravite benevolentnog diktatora da će taj sistem biti dobar. U slučaju Kine, da, u ovom slučaju ovih 15 nije, pa sad
ako ste birali, ako biste birali lek koji znate da će u jednom slučaju dobar, a u ovih 15 nije, pa ja nisam sigurno da bi ga baš rado primenili na sebi. Možda na drugima, da, ali na sebi teško. Izuzetnost te Kine je što imaju zatvoreno tržište i milijardu ljudi. Kada u takvoj klimi napraviš benevolentnu diktaturu, da kažemo, ona će davati rezultate i to do onoga što se u makroekonomiji zove zamka srednjeg nivoa dohotka. Dakle, ima strašno mnogo zemalja. Kada podelite zemaljsku kuglu, jako mnogo oni koji su došli do tog srednjeg nivoa razvoja i onda je razvoj stao i one tavore. I ima jedan broj koji se probije gore, a te koji su se probile, to su one koje su napravile institucije. To su već liberalni sistemi. Dakle, nije stvar u tome, Srbija je na toj fazi razvoja da bez institucije i bez liberalizma odavde pa nadalje teško može da ide. Od, recimo, onih siromašnih dana do ovog današnjeg, to je još i moglo i ovako i onako, ali od ove faze pa na gore, bez institucija i bez slobode ne može i hvala vam.